krvnim sastavu su bi dosta jedan član, mada je tu stanje malo popravljeno u odnosu na pre godinu dana. Dakle, pozivamo ih da savjesno izvrši izbor tih novih članova upravnog odbora RTS-a, jer to važno telo, zapravo glavno telo koje treba se bavi sprovođenjem zakonitosti i nadležnosti javnog servisa. I s tim u vezi treće pozivamo građane, javne ličnosti, stručnjake, eksperte iz različitih oblasti da se prijave na ovaj konkurs, dakle da se ne libe da učešće na ovaj konkurs, jer nam je zaista potrebno da imamo nezavisne i opine stručnjake, eksperte u upravnom odboru javnog servisa, javnog servisa Srbije. Dakle, ohrabrujemo ih i pozivamo u tom smislu. I konačno, u prvom delu obećanja, hoću da vam kažem da ćemo mi kao upravna komisija u najbolje vreme dati i prema REM-u i prema javnom servisu, dakle, sa našim predlozima kako mislim da trebalo da se uredi i doprinese ostvarivanje ovih zakonskih normativnih, znači obaveza koje prizilaze iz zakona o informisanju, prezirovne aktivnosti, nepristrasnosti, učenju govora mržnje i svake diskriminacije. Uključujući i političku diskriminaciju, a mi zaista smatramo da je opozicija i opozicija stavio opozicijno mišljenje u ovim medijima, svim medijima, znači frekvencijom, a posebno javnim servisima diskriminisano i izgledaću probudit. Pri tome, zaista posljedna stvar, da ne bude nespoštiti. Ne tražimo i zahtevamo da se sada po televizijama, ne znam, znači frekvencijom vrte naše imena i lica, samo meni i Zorana, ali i drugih članova opozicije, nego želimo ozbiljnu debatu o važnim državnim temama, ekonomskim i političkim. Takve debate nema i to odgovorno kaže. Znači, mi pojenta da će se pojaviti nekada neko kao kulisa ili fikus, tu nego da recimo od Kosova do Krušika, afera, dakle, ovih najnovijih, Jovanjice, svega drugog, stanje u Telekomu, stanje u EPS-u, dakle, o tome budu uvedene ozbiljne debate na našim javnim servisima i televizijama nacionalnog frekvencija. Hvala. Nadovezat ću se na ovo što je govorio Đorđe. Đorđe i ja znamo skoro 30 godina u javnoj sferi, smo bili često i u 90-ih i posle. Imali smo čak i u vreme Slobodana Miloševića mogućnost da sučeljavamo naše različite stavove. Dan danas se mi razlikujemo po mnogim stvarima, po mnogim temama i pitanjima, ali ono u čemu smo saglasni jeste pitanje slobode medija, jeste pitanje odnosa prema društvu, uslova za slobodne i poštene izbore. I oko tih stvari se i okupila udružena opozicija. Danas smo ovde da upozorimo na regulatorno telo koje se ne bavi svojim poslom. Da upozorimo javnost, pre svega, da je njihova dužnost da štite javni interes, a ne interes vladajuće strukture. Dakle, REM bi morao da vodi računa o tome da RTS, pre svega, kao javni servis, zaista i bude javni servis, a ne servis jednog čoveka. Ovde smo da upozorimo na to da je REM tu da kontroliše i druge elektronske medije da budu profesionalni i jedni u informisanju građana. Tu je suština da se ne ispunjava i ključni element koji je zapisan u ustavu ove zemlje. To je istinito pravovremeno informisanje građana i potpuno. Dakle, ovde smo da ukažemo na to i koliki je značaj REM-a da se javni servis vrati građanima. Da vas podsjetim kada kažu da je javni servis uvek bio ovakav kakav je danas, pa nije bio ovakav. 2001. za vreme vlade Zorana Đinđića rejting RTS-a je bio 30, danas je vrlo često ispod jednocifren, a razlog tome je pre svega uravnotežena uređivačka politika. Ako se setimo ko je bio u upravnom odboru nekada od Stojana Cerovića, Dejana Mijača, Bigovića, Erića, dakle to su ljudi koji i Bićinovića, da, to su ljudi na koje ne možete da utičete politiku. I mi apelujemo na sve ljude koji su od integriteta, pre svega ljudskog, a potom i profesionalnog, da konkurišu na ovom konkursu za upravni odbor i doprinesu tome da javni servis postane javni servis. To nije dovoljno, biće dovoljno kada i uređivačka politika bude takva, a uređivačka politika javnog servisa bi trebalo da bude
uređivačka politika koja vodi računa pre svega o građanima. Nismo mi ovde da bismo tražili određeni procenat prisutnosti u medijima. Ne radi se o tome, ne radi se ni o kvotama u REM-u ili u kvotama u upravnom odboru RTS-a. Radi se o nečemu drugom, radi se o tome da dođu ljudi od integriteta koji će se boriti za javni interes. A nema većeg javnog interesa nego da građani budu informisani. Da budu informisani, a ne da budu predmet političke propagande vlasti. Da bismo se izborili za to, neophodno je da postoji i politički pritisci, da podsjećamo javnost i građanski pritisci, ali je potrebno da se to sve institucionalno reši. Mi smo u kontaktu sa ekspertima koji su najbolji eksperti za medije u Srbiji. Oni su nam pomogli da formulišemo naše zahteve kada smo formulisali zahteve građana za uoči prethodnih izbora, kada smo tražili da mediji budu slobodni. Oni će nam pomoći u daljoj fazi. Veoma je važno da svi shvatimo da ovo nije stvar niti jedne stranke, niti nekoliko stranaka, niti opozicije, da je ovo stvar svih nas građana. Izvolite ako imate pitanje. Rekao ste da ćete pokušati neki izaći sa predlogom kako da se reguli šansa. Možemo da čujemo neke da. Mislim da svi i prvećina koji nas gledaju znaju otprilike kako bi trebalo da izgleda imaju očekivanja od javnih servisa i svih drugih nacionalnih komitera. Dakle, ovo je konferencija koja je sve vrsta upozorenja, a pričemo naravno posebno kada budemo imali te konkretne predloge. To naglašam, ti predlozi nas su udružene opozicije. Očekujemo od javnosti, od nevladinog sektora, od eksperata, da oni izrade sopstvene predloge ili u saradnji naravno sa nama, bez ikakve obaveze da i ko ispuštuje u smislu, ultimativnom nekom smislu naše zahteve. I ova konferencija i naši zahtevi nisu ultimativnog karaktera. Ja ne verujem ultimatume, ali verujem u miran, odlučan i uporan pritisak. Dakle, ovo što sada radimo i predlažemo je deo, i ono što ćemo tek predložiti, je deo upravo tog odlučnog, upornog pritiska od kojeg nećemo odustati, ali ne želimo ni da mašemo nekim nerealnim rokovima, običajnjima i tako dalje, kada je bilo dosta u prethodnom periodu od strane opozicije. Dakle, bilo kako bilo, kažem, ja bih voleo da ovo malo sredstava što imamo, prosto provedemo tako što se podsjeti svi zajedno na neke zakonske, ustavne i zakonske odredbe koje su nedvosmislene. Pa vi sami, vi ovde prisutni, i oni koji nas gledaju, neka sami procene šta je od toga ispunjeno u našim informativnim programima televizija sa nacionalnom frekvencijom, posebno javni servis. Dakle, pružalac medijske usluge je obavezan, dužan je da obezbedi slobodno, istinito, objektivno, potpuno i blagovremeno informisanje. Član 47 Zakona o elektronskim medijima. Znači, slobodno, istinito, objektivno, potpuno, blagovremeno informisanje. Član 50. Protiv poštovanja ljudskih prava, protiv diskriminacije, dostojanstvo ličnosti. Koliko naši informativni programi, pogotovo pojedini televizije, sa nacionalnom frekvencijom, poštuju u obliku dostojanstva ličnosti, pogotovo kada je reč o nekim liderima opozicije i uopšte onima, ne samo opozicije, nego onima čije se mišljenje ne dopada ili čije zasmete u nekom trenutku nosiocima vlasti. 51 zabrana govora mržnje, koja važi za sve, uključujući i ne smije biti osnovni članstvo u političkim, sindikalnim organizacijama osnovu za to. Na kraju krajeva i ostale, kažem, ceo duh i niz drugih odredbi zakonskih, i član 1 i član 3 ovog zakona, isto tako, u istom duhu određuju i govore sa čim u skladu i učuju službi, i čega treba da budu, treba da bude informisanje naših medija. To je, dakle, prednosti demokratije, demokratskog društva, načela Ustava Republike Srbije, važeći međunarodni standardi oblasti ljudskih i manjinskih prava, praksa međunarodnih institucija i tako dalje i tako dalje. Dakle, pitam vas i završavam, šta od ovoga što sam pročitao, što možete sami pogledati, uverite se, član 1, član 3, član 50, član 51, član 47, šta je od toga sprovedeno i šta od toga možete da vidite i možemo da vidimo u našim elektronskim medijima. Samo bih da se nadovežem, već postoji predlog eksperata koji je predočen prošle godine u kojem se tačno navodi šta je sve neophodno da bi REM vršio svoju ulogu, a RTS svoju ulogu. I ono na što bih ja podsjetio, a što je, nije bilo predmet regulisanja, a ja još jednom apelujem, ja sam napisao članke o tome, preveo knjigu o tome,
da javni servis mora da bude dostupan i osobama sa invaliditetom. To je 10% naše populacije. To znači da ne postoje polusat, ne jedno nedeljne emisije u kojoj osobe sa invaliditetom imaju pristup sadržaju u specijalnoj emisiji, nego da imaju pristup svim emisijama. To nije toliko skupo. U Evropi se to reguliše, postoje načini i dobre prakse koje to mogu da omoguće našim sugrađanima sa invaliditetom. A što se tiče opšte populacije, Đorđe je nešto od toga rekao, što se tiče zakona o javnim medijskim servisima, znači od, u članu 7 od 19 stavki, više od polovine se ne ispunjava. Više od polovine. I to je, a pogotovo je važno, što nemamo mogućnost, što se ne ostvaruje Ustav, što se ne ostvaruje Ustav o istinitom, potpuno blagovremenom informisanju i što nema pluralizma različitih mišljenja. Ovde se ne radi o tome da dođu predstavnici nekih različitih partija i govore o istoj temi. Ne, ovde se radi o tome da vi ne možete da čujete stručnjake, eksperte koji različito misle, koji vode neku debatu. Ovde se izgubila debata kao jedan od osnovnih načina funkcionisanja informativnog programa, dakle, gde će ljudi, sučeljavajući argumente, pokušati da prikažu ono što je važno u društvu. Jer ako vi samo imate jednu servisnu informaciju, ili je čak i nemate o važnim pitanjima, onda to nema ni i od informisanja. Dakle, ako mi preskačemo ključne, važne teme, koje su od društvenog značaja, onda tu nema informisanja. Onda se to pretvara u sebi vladajuće partije. To nije u interesu građana. Kada javni servis bude radio svoj posao kako treba, napravit ćemo korak ka onome što nas obavezuje. A vidjet ćete u izveštajima Evropske komisije da smo mi nazadovali. Ovde nema napretka. Mi nismo otvorili nijedno poglavlje s razlogom. A sada imamo promenu načina integrisani u Evropsku uniju, koja u prvi plan stavlja vladavinu prava. Mi nemamo ni vladavinu prava, ni medije, koji su stubovi jednog demokratskog društva. Jedan od prvih koraka koji bi trebalo da se učine jeste oslobađanje javnog servisa, a za to ima veliku odgovornost, najveću odgovornost, upravo REM. Ok, više puta smo čuli u opoziciji, a prvenstveno slučne javnosti o problemima građana da javni servis reklamira u tabloidima kod deci informacija. Na taj način se pomaže novcem građana, se pomažu tabloidima. Mi kao opozicija, znači, pre svega, sami ne možemo ništa, ali mi kao opozicija možemo da vršimo politički pritisak i da podstaknemo građanski pritisak. To su dva pritiska koja, pritisak javnosti svakoj demokratskoj državi. Javnost je korektivni element vlasti. Ako to ova vlast ignoriše, ona ignoriše želju da postane demokratska i ključni spoljnopolitički prioritet da se integriše u Evropsku uniju. Drugi, znači osim političkog i građanskog pritiska, ono što nam je neophodno da uz pomoć stručnjaka, definitivno, polazeći od sadašnje situacije, da promenimo institucionalne okvire, da omogućimo da javni servis stvarno bude. Kada bi se poštovali ovo sad, mi bi smo mogli da imamo javni servis. Ali očigledno da okruženje ovakve političke kulture i uzurpiranih institucija, da je potrebno raditi neke korekcije. Mi ćemo zajedno sa stručnjacima da vidimo kako je to moguće uraditi. Dakle, ovde je suština neposredne dobre volje. Jer ovaj okvir, kada bi REM radio svoj posao, kada bi urednici na RTS-u radili posao, kada bi urednici u drugim redakcijama radili svoj posao. Upravo sam rekao,
pritisci građanski. Ali bilo ih je do sada, gospodine, bilo ih je... Bilo je protesta, gospodine, da ste sam iz 2019. ovde, bilo je jedno od stajališta. Tako ćete da ste rekli, da ne bih nekako da ste zadovoljni. A jeste vi zadovoljni? Ni građani nisu zadovoljni. Evo, tome se radi. Niko nije zadovoljni. Svi mi zajedno treba da izvršimo protest. Da ukazujemo na problem, ne da šturimo. Da dolazimo ovde i da podsjećamo. Da podsjećamo građane šta je njihovo pravo, a šta im se isporučuje. Dakle, mi ćemo zajedno sa građanima preduzeti i druge mere otpora ukoliko se javni servis bude koristio za privatne potrebe, odnosno za propagandu ovoga. To znači da ćemo zajedno sa građanima vršiti različite vidove pritiska. Sada ne bih baš da otkrivam šta je sve tu moguće, ali postoji. Postoje različiti vidovi pritisaka koji su poznati javnosti od toga da se bojkotuju oni koji se reklamiraju u takvom servisu pa nadalje. Dakle, postoje načini koji da građani kažu mi ne želimo, ovo nije to. Mi ovde, ogromna većina nas uopšte i ne gleda informativni program RTS-a, a plaćamo pretplatu. Da li je u redu da mi plaćamo nešto što radi protiv naših interesa, odnosno da radi u interesu našeg. To je naš, to nije ničija vlasništvo, to je vlasništvo građana. Znači možda kada će ovaj dijalog da izvede vlasti od opozicije? Da li će, pre svega to zavisi od predstavnika Evropske unije. Oni su iskazali spremnost da posreduju i pre svega to je interes svih građana, nije to pitanje ni opozicije, niti Evropske unije, nego građana Srbije. Ti razgovori su nam potrebni da bismo imali vladavinu prava, da bismo imali uslove za normalan politički život. Da bi građani imali mogućnost da saznaju šta se dešava u ovoj državi. O nama, opoziciji, građani uglavnom znaju ono što kaže Vučić o nama. Ne ono što sami mi govorimo za sebe ili da li predstavljamo naš program. O tome se radi. To će biti sigurno važna stavka u tim razgovorima. Jedan od najbitnijih preduslova za normalan politički život jeste slobodni mediji. I zato smo danas ovdje. Stigao je izveštaj Videm Instituta iz Švedske koji ukazuje na loše stanje demokratije u Srbiji. Jeste li videli izveštaj kako to bilo znači i da li ono da pokazate neke promene kursa u evropskoj javnosti? Pa da vam kažem, to je jedan od izveštaja. Postoje razne izveštaje i taj izveštaj je sigurno temeljen na lošoj praksi u Srbiji. Takav će biti očekujen izveštaj Evropske komisije. I bit će oštriji, a prethodni je, da vas podsjetim, bio vrlo oštar i neobičajno oštar u odnosu na one ranije. Ali s pravom je oštar. Zato što nema pomaka. Zašto nije otvorena ni jedna poglavlja? Zato što nema pomaka. Nema pomaka u oblasti vladavine prava, u slobodi medija. Naprotiv, mi idemo korak po korak unazad. Posle svih razgovora, posle svega, desi nam se da imamo korak unazad. I to neće moći tako. Koleginica je u pravu kad kaže protestovali ste i ranije, vršili pritisak i ranije, pa ništa. Znate šta, jednom će biti nešto. To zavisi ne samo od nas. To zavisi od ljudi koji će smoći snagu da kažu dosta je bilo i da izađu zajedno svi pred RTS i da kažu hoćemo da nam vratite naš RTS. Naše je pravo da budemo informisani. Dozvolite samo da ja da podam ove misije, jer sam ja bio, pa ne, naravno, ne znam niko kada će, ali ono, ja sam bio učestvo prethodnika, dakle, jedini put ko sam ovde i ja malo broja, iz opozicije sam učestvo u tim razgovorima i znam kako je to iz prve ruke, ponekad sam nešto pričao o tome za neke vaše medije. Dakle, to je bila misija koja nije bila bezuspešna, uostalom atmosfera u kojoj se održa i medijski i politička, medijska politička atmosfera u kojoj se održa i ti koji pokazuje da ona nije bila uspešna. Mislim da su toga svesni i u Evropskom parlamentu i sami posrednici, a mislim da je svesni opozicija. Mislim da je tu opozicija propustila neku priliku da se aktivnije uključuju te razgovore, tu je bilo sada različitih opravdanja, obrazloženja zašto nisu učestvovali. Mislim da su svi izvući toga. Vlast je pojentirala iz tih prošlogodišnjih razgovora, budemo realni, što se predstavili kao konstruktivni i kooperativni,
barem delimično ili pokušaju se predstave, mislim da je taj balon pukao i da je to više manje demaskirano, i ovi izveštaji ovi koji vi pominjete i ovaj čekan izveštaj Evropske komisije i drugi pokazuju da, da je to faza gledanja kroz prste, ako je vlasti ovako prolazi. Zašto je tako, to možemo pričati o neki drugi put. Dakle, kad pitate šta ćete učiniti ili šta očekujete, ja nisam apsolutni pesimista, ne zekljeno sam pesimista, ali nisam apsolutni pesimista u pogledu toga. Pa zato što mislim da je građima malo bih ugrdilo da imaju takve medije kakve imaju, sve skupa, čak i onima koji, kako bi rekao, simpatični vlast, da nisu zadovoljni. Zato da ovaj okupičan ili vlašni nezadni deo javnosti se više postaje ili svestan, da mora da se ujedini bar ne oko tih osnovnih ciljeva koji se tiču slobodnih, fair, demokratskih izbora, ne samo izbora, nego atmosfere i klime koje jedino može da dovede do takvih slobodnih i demokratskih izbora. I napokon je ovaj spoljni faktor, dakle polako, ja nemam nerealno očekivanje od njih, nikada nisam imao, pa zato nisam bio previše razočaran, neki moje kolege, evroentuzijasti su bili mnogo godina unazad razočarani i ogorčeni kako tako mirno gledaju, mislim da se sve manje to mirno gleda. Imaju oni naravno i drugi posla i problema, ali svi ovi izvesti koji pominjete i neki drugi, praktično samo se razlikuju nijansi koliko su kritični i koliko kažu da smo nazadovali. Ali se nazadovali u toj medijskoj svoji koja nije bila bajna, počinjelo se mi ranije, ali ne prihvatam to kako uvijek bilo isto i kako je to, koji su te egzaktni podaci medljivi o prisutku opozicije u medijima tada i sad. Pri čemu, naglašavam i završavam, nije ključno pitanje, znači deo rekenskih medija to možete predstaviti koje hoće da budu, oni hoće da uređuju i tako dalje, ili da budu prisutni, pa će brojati, ne znam, da li smo bili ili nismo bili. Pojente se važnim državnim temama, nacionalnim temama, ekonomskim pitanjima, otvori ozbiljna debata s prisustvo. Ni meni Zorana, to je ovih tema koje smo pominjali, koje sam pominjao, od OEPS-a, Telekoma, pa nadalje, ja i nisam ili švercer, trgovine oružje, nisam kompetentan. Ima tema za koje jesam, medija recimo jesam, nešto slično. Dakle, ljude, stručnjake koji imaju različite stavove, pa neka neko brani poziciju vlade, neka neko kritikuje tu poziciju i to na to liči. Dakle, evo gledali smo juče svi ovu debatu američku i svi su više manje zgroženi i nesretni kako to izgleda. Jeste jasno, čak sam malo se izvitlavao ovako na društvenim mrežama, ali oni su imali debatu. Kakvi su predstavnici, kakvi su kandidati, to je drugi par rukava. Ali dakle, imaju debatu, imat će opet debatu. I u okruženju su imali debate. Pogledajte hrvatske debate, pogledajte neke druge. Dakle, prosto, mi smo, nažalost, tada zaostajemo za standardima, ne samo nekim visokim medijskim i etičkim standardima, kada je reč o ovoj sferi, nego i za ovim lokalnim, regionalnim standardima i tu smo sada, nažalost, na začinu. Samo da dodam još u vezi sa posredovanjem Evropske unije. Dakle, tu smo, Đorđe Stadinović i ja ponovo imali različite stavove. Mi smo posle pokušaja na fakultetu političkih nauka da se o tome razgovara i kada smo videli da nema spremnosti da se razgovara o konkretnim pomacima, mi smo se povukli iz toga jer je to očigledno bila predstava za javnost. I onda smo predložili sledeće. Bilateralni odnosi opozicije sa predstavnicima Evropske unije i bilateralni sa predstavnicima vlasti i kada se nađemo oko zajedničkih tačaka i agende oko koje razgovaramo, kada to postane ozbiljna priča sa konkretnim predlozima i s konkretnim tačkama koje će se ispuniti, onda dolazi do medijacije. Dakle, dosta nam je više tih predstava. Pa, mi smo u međuvremenu koji radili, sve vreme dok su trajali ovi sastanci, Evropska unija je imala sa nama bilateralni sastanak. Svaki put kad je bio ovde sastanak zvanični, bio je pre toga sastanak sa nama. I mi smo upravo predočili da ne želimo da učestvujemo u nečemu što je predstava, nego u nečemu što vodi rezultat. I mislim da su shvatili u Evropskoj uniji da ne može biti pomaka ukoliko ne napravimo tačnu agendu sa tačkama koje su merljive. To znači, ako kažemo promene u REM-u, to znači ne kozmetičke promene, ne promena jednog, nego potpuno resetovanje. To znači da tu budu ljudi koji su od integriteta, autoriteta, poput Snježane Mjegorić, Jovanke Matić, Maje Divac, da ne nabrajam koliko ih ima. Znači, to takođe znači da se u upravnom odboru javnog servisa pojave ljudi kakvi su bili 2001. Dakle, o tome se radi, dakle, to su neke konkretne stvari. Vi kad imate ljude od integriteta, ne morate da ih molite ili da ih pritiskate da rade svoj posao. Oni će raditi svoj posao zato što smatraju da treba da rade.
udružena opozicija će sigurno imati zajednike. Očekujem da će se pripremiti priključiti i ostali. Ako nema više pitanja, hvala.